Prnjavor, prigradsko naselje Beogradske opštine Voždovac, mesna zajednica Ripanj. Ima oko 1500 stanovnika, jednu školu, dve prodavnice, jedan dom zdravlja, trafiku, farbaru, podrum pića, TV servis, pumpu. I jedan rock'n'roll festival. Zadnja stanica? Ili početak? Okretna. Okretna? A ne ideš prema Prnjavoru ovamo, ne? Ne znam ideje to. Stopa, ide pre. Šta me snima? Šta me snima? Da smo se pogubili, be, ko guzki u magli, be. Šta ćemo sada radimo? Pa ništa, Cimaj Bakalovića, pojavit će se. A, da, da. A to što ćemo da zakasnimo na svirku, to ništa, a? Ajde, bre, ne mogu da veram. Ćao, izvinite, znate možda gde je Prnjavor? Kako je stinemo da bi? Uvijete samo pravo dole. Aha. Uvijete... Ajde, ovo Ripen? A tamo je Ripen? Prema Raju. Aha. Koliko ima do Prnjavora? Kako? Do Prnjavora, koliko ima? Zatim, ima jedno 4 km. Samo da oni se stilo što se ganiče na ovoj Prnjavor sam se čuo za to, šta? Gitare i to. Ne. Nisi ništa čuo. Pitanje se zgraja, ali si čula za festival ovaj u Prnjavoru? Su ovude, rekao? A tuda, valjda. Onda idemo ovuda, pa valjda ćemo da natjeti. Uskoro će se održavati muzički festival Prnjavor Stok. Ako niste bili na Vustoku, dođite na Prnjavor Stok. Festival kakav je Bakalović uvek hteo da poseti i onda rešio da napravi jedan takav. Jedan svoj. Jedan svoj, da. Pare nisu ni bitne. Bitno je samo da imate livadu od hektar dva. Da imate volju, da imate gomile drugara. Tu ne postoje novci koji mogu da naprave festival. Niti bilo šta drugo. To mora da je samo trenutak, vreme, prijatelji, muzičari koji su u fazonu dođu da sviraju i to je to. Nema recepta za festival. Festival sam po sebi radi svoje. Bez obzira na posledice i finansijske i ovakve i levo i desno, ništa tu nije mučno. Jer je prevelika ljubav prema tome, prema rock muzici recimo. I onda kao sve to ide svojim tokom, normalno. Nije problem da si siromašan, problem da si bedan. Dobri bendovi, klopa piće, društvo, uglavnom na prvom mestu. Ljudi koji su orni da pomognu, sečemo tu travuljinu, sklapamo od
od drveta svašta, sakupimo se 2-3 dana i cela priča je gotova. Miki, uzmi tu malu daščicu i cepkaj. I cepkaj, bolje, bolje ti. Ne tu, ovu što je načeta već. Tu. I cepkaj na sitne daščice. Kao za popol, Božo. Ko za popol? Kao luč da cepaš. Da bude spremno, da u sredu možda počne festival. Da, može, hvala Bogu. Tako mora da bude. Izlaz iz grada, jedna psihička banja, mesto za opuštanje i dobro druženje. Dragi stage, šumica, ta ogromna livada, nekako uopšte ceo taj pejzaž prnjavarski, tako da kažem. To mi se najviše dopada, za sad. Bakali je čovjek koji onako ostaje ljude i nije bilo problema da mu se odazovem sljedeći put kada je ne za festival sam, nego me je pozvao da ode volontiram, da mu čistimo livadu i da mu sređujemo i ja nisam odoleo tome. I tako je sve i krenulo. Uz pomoć gomile drugara smo krenuli da tu pravimo nešto, testerišemo stolove, klupe. Bendova smo već imali milijardu jer bavim se muzikom i znam gomilu drugara koji se bave, tako da je sve to tralala. Prvi Prnjavorstok je zvanično počeo 2010. godine, mada bili su neki pokušaj, neke žurke kod mene, pa je to trebao kao bude Prnjavorstok, ali kao zvanično je bio 2010. prvi. I bilo je strava. Kiša nije stajala nijednog trenutka, ono, iskisli smo, podavili smo se u blatu, ali smo sa prvog Prnjavorstoka svi koji smo bili tu izašli kao junaci, kao da smo preživeli, ne znam. Primetio sam taj festival, pošto dosta bendova s kojima sam sređivao je svirao na tom prvom Prnjavoru. Prve godine, bila je baš onako kiša, blato. A svima je, svi koji su svirali prve godine je
prva godina. Nije, druge godine je bilo previše profi, realno. Da, kao ono imaš, ono je kao lepo vreme, tonska proba. Imaš ono sve kao i sve je bilo profi, sve je bilo super kao. Da se setim recimo prve godine kada je lila kiša, bendovi su svirali, bez obzira što je padala kiša, ovde je bilo prnjavorsko blato, ljudi su se valjali kao na pravom ustaku po prnjavorskom blatu, to je neviđena atmosfera. Grešnike sam baš otkrio na prvom prnjavorstvu i baš sam se oduševio i svaki put sam ih slušao. Išao sam tu po Beogradu slušao. To je jedini bend koji je iz prnjavorstoka u prosjeku godina sve mlađi. Mi smo sve stari, oni su sve mlađi. Nisu ni za rakijom. A nisi upalio mikrofon. Jok, ti si upalio. A, pa koliko još ima da sipćemo, a? Pa je, ima koliko hoćeš. Gde sad? A? Pa ne znam. Hajde da pitamo nekog. Ćemo vam. A? Pa ja bih rekao da je ovo glavni put, ono otkud znam. Što? Nema niko da je jede. Pa ništa, idemo ovuda dole. Pa ako se pređemo, pređemo se. Uđa nema žive duše, nema koga da pitamo. Ajmo. Izvinite da vas pitam, jel to ne je za prnjavor? Jes, koliko, bravo. Koliko još? Pa jedno 2,5 km do Alavskog puta. Dobro, hvala. Tići ćemo manje. Oh, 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 oh
asocira me na neke, na, i na sam Vustok, znaš što bi trebalo da asocira, gde dolaze bendovi koji nisu afirmisani u ovoj zemlji, bendovi koji u sebi sadrže stvarno iskrene ljude i generaciju. To mi posao. Čovjek je radnik, čovjek je radnik. Ja sam neradnik, za mene je samo rock koncert, ali u svakom slučaju možda i više od toga. Mora palim. Gomila nekih bendova, gomila ljudi koji tu nešto prolazi, odlazi. Rock and roll u mom kraju, drugar, školski drug iz, ono, iz odeljenja, pravi to i to je za nas, ono, ovde u ovom našem selu, prava stvar, rock and roll. Atmosfere druženja među muzičarima, ne toliko konkurentski odnos, nego apsolutno svaki muzičar ima taj trip da je jednak sa drugim i nema uopšte taj drive takmičenja, nego eto, družimo se i mislim da je apsolutno to poenta. Tu ima i bendova i svega. I da, to je jedna i fina manifestacija gde skupljaju ljudi koji imaju otprilike apsolutno ista interesovanja vezana za muzički ukus, za uživanje u prirodi, u alkoholu. I eto, jednom godišnje viđam jedne te iste ljude ovde, ne znam više da li flashujem taj isti dan godinama ili je to u stvari sve jedno te isto vrijeme kroz trenutak. Pa, Prnjavostok je deo neke naše nepostojeće hipi kulture koja ovde bi trebala da postoji, koji se ostalo. Jednostavno, Prnjavorstok je jedan festival koji se održava u jednom prelepom ambijentu. I ko prvi put dođe ovde ne može da izbjegne to viđenje Prnjavora, stvari ovog mesta koje je Bakalova livada, u stvari, ne može da ne odoli čarima tog mesta. Jer to je malo šumica, malo livada, inače prirodni amfiteatar i fenomenalno mesto za svirke. Ja onda sam odlučio da ova njiva, s obzirom da je treće ili četvrte klase, na kojoj ne može kukuruz da rodi, ne može ništa, da probam sa rock'n'rollom, možda će rock'n'roll da rodi ona. Drugari, la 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 la, moji
dragi, la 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 la. Moji drugari, la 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 la. Sam po ćošku, gdje se ode noći. Kočiš na sredini, sad dobro, nemoj pretirati. Imaš pa me. Ostvarenje sna mog brata, jedna velika žurka i najsimpatičniji festival u kraju za sve ljude koji su u tom fazonu. Prostor gde je Reggae Stage, postoji taj prostor ogroman gde je u stari Main Stage i postoji ta mala lagunica, kako ja zovem, gde postoji ta prirodna oaza, ovaj, šumice, neko jezerce malo, minijaturno. Ono što je trebalo bude parking, ostaje bila gomila blata i auto u toj gomili blata i onda kao čupanje auta iz blata, znači to je ono sa sve šlajfovanjem i blatom na sve strane, ono. To je stvarno bio moj omiljeni moment na Prnjavorstvu. Najozbiljniji moment što je Alfa Tica otvorila Prnjavorstvo ikada. Prva svirka na prvom Prnjavorstvu, to je baš onako i kiš. Jer moj mali svetec okruže ostao je tvoj, ali situacija je takva da se tebi za mene sere, jer te drugi tere, oko vam je lepo. Moja mala nije bila sama, kada je dao da se voli, je sada ti. Omiljeni festival. Mislim, prestanem doživljavati kao neki onako pravi festival koji će da postane veliki, ali ovaj, sad mislim, nemam iluzija, otprilike tu dođe ono, znaš, ono, par stotina ljudi koji uglavnom se znaju između sebe i ono, to nam je kao neko kupljenje da se tu ono, malo družimo. Tjena. Publika ovde dolazi da čuje bendove tako što znaju da im drugari sviraju, ili su neki prijatelji sa strane, ili neki moji drugari, prijatelji. Tu nema mnogo posetioca, bude 500.000, maksimum. Najbolji ambijent možda na kome sam puštao muziku ikada, zaista. Po meni, Prnjavorstok je jedna od boljih stvari koje se desilo u zadnje vreme, u zadnje koliko, 5 godina, koliko već postoji. Jer mislim da ranije i onako je bilo dosta tmurno, a sad kako je krenulo to da se dešava, ljudi imaju gde da izlaze, da se zezaju, dolaze ljudi sa strane, bilo je dosta svirki, mnogo bendova. Zaljubio sam se, mislim, desilo se koincidencija, se desilo u stvari slučajno da na ovom mestu sam se zaljubio recimo jednu ženu. I posle sam pravio još bolje pesme nego do tad. Tvoje ruke rade isto što i ja, što i ja. Potrudi se kad budeš bar da budeš lep. Neko drugi radi ono što sam ja. Tuđe ruke rade isto što i ja, isto što i ja. Pomladi me, pomladi je, pomladi joj da mi je isto kao pre. Ona samo radi ono što i zna, neko drugi radi ono što sam ja. Tvoje ruke radi isto što i ja, ona samo radi isto što i ja. We'll be right back.
različiti bendovi sviraju, koji ja nemam prilike da čujem svaki dan, niti na primjer imam internet. I sad je taj internet pomama, a ja sam po sebi živim u nekom ovom prirodnom ambijentu. I u ličnom posmatranju i u svemu, tako to nekako zamišljam od uvek. Ta neka priroda, muzika, to je ono što me od uvek privlačilo, ono zbog čega sam i hteo, brate, da napravim bend, ono zbog čega sviram. Tako da me ovo podsjeća na neko, pa već na neki ostvareni san. Prosto, to je meni prnjavrstok, ono, možda blizu ostvarenja mog sna, lepog sna. Prnjavrstok je dobar. Zato što jednostavno fura samo te rock fazu, znači nema turbo folk i tih gluposti. Uglavnom dolaze rock bendovi, metal i šta ti znam. Uopšte ne treba se meri sa jednim drugim festivalom. Festival je zato što ga vi nazivate festival, ja ga nisam ni nazvao festival, po meni. To je skupina drugara koja hoće da izbleje sa nekom energijom tu normalnom. Evo, stižu ljudi! Može i to! Svira sam! Pa i to je dobro! To što realno ovde možemo prikažemo ljudima koji dođu i onaj koji je došao zna šta će da očekuje ovde. Pre svega dobro druženje, dobra muzika i neko moje divljenje prema entuzijazmu s kojim organizator sve ovo organizuje. Ovo je jedan nov budžet festival gde se sve radi sa dobrom voljom i to je jedna karika u borbi da rock and roll se vrati na one svoje stare staze na kojima je bio. S obzirom da svi znamo kako je skrajnut raznim turu hitovima i sličnim glupostima. Bez komercijale, bez ničega. Niko ništa nije pomagao, ne treba ni sad više ništa ne pomaže. Bendovi su ti koji su dolazili, sviraju za burek i jogurt. Dobro, ne baš burek, pljeskavicu. Ali jogurt. Nije ni jogurta bilo u stvari, ali dobro, ne veze, popili smo gomile piva i zajebavali smo se, dobro. Prnjavrstok, veliko sranje, sranje u obliku srca, sranje.
ono, obično smo previše pijeni pa ne možemo da se setimo, ono sve. Ne bojim. Prnjavorstok je festival zbog kojeg se svake godine raspravljam sa ženom koja mi kaže jesi normalan, moguće će stvarno da ideš tamo, a ja kažem pa što, ono je baš super. Ne vredi, ja ne mogu da joj objasnim jer to moraš da osetiš. Prnjavorstok je jedan vodonoša, međutim ove godine omanu, ali ako ništa drugo bit će najbolji do sada. Šizofreni entuzijazam. Omiljeni trenutak je kada se završe sve pripreme i kada počnem prva svirka. Šolja ljubavi, ja lovim obloga. Peta godina po redu kako se održavam. Šta znam, meni lično sve bolje i bolje. Meni lično sve bolje i bolje, sve stvarno mi se sviđa. Što je, znaš, priroda, drveće, dobri ljudi, ljudi, svi ljudi stvarno koji vole rock muziku. Kao, okej, okay. Ima nas toliko koliko nas ima i, znaš. Nikada neće on biti neki festival, niti će nešto daleko da gura, niti to moja želja uopšte da na Prnjavorstok tu vidim milijardu nekih pozera, šabana ili kako god, ono. Volim ovaj festival ovakav kakav jeste i da ostane underground, jer to me drži sa onih 20 heavy metalike i to da ostane u tom domaćem duhu, ono. Prnjavorstok nema previše ljudi, nikad to je uvijek opušteno i prelepo ovaj, sa ljudima. Jednom sam se napio na Prnjavorstoku, tu evo ovde sam legao, spavam tu ispod. Tu je dobro za spavanje. Samo jednom? Pa jednom sam se napio, a posle sam dolilo jebi, ne znam kako to već ide. Doši mi u koste! Sve da mi donesi! Doši mi u koste! Prijatelju gde si! Doši mi u koste! Doši mi Irakije! Doši mi u koste! I rodice statine! Doši mi u koste! Doneši mi u kafe! Doši mi u koste! Prijatelju lape! Doši mi u koste! Kupi mi sigare! Doši mi u koste! Pozdravi mi u stvari! Stani, daj da ne mogu više, daj da stopiramo nešto. Pa tu je negde ova žena mi rekla, iš 2 km. A brate, šta je, brdo, dolina, daj da ono, znaš, neko će najđe valjda ono. A, najći će, na ovaj peto što zavija, doći nam glave. Stopiraš, koji ti je, bre? Ajde.
E, a da sačekamo voz. Moj voz bre, ko znam dok ću stignem. Nisam krenuo na more. Sada na Prnjavorstoku je osviralo... Bilo je 100 bendova, bilo je 70 bendova prvog dana. Niko nije znao kad svira, ništa se, na šta se dešava, to je bilo ono, baš onako... Na tom drugom Prnjavoru, kada je trajao 5 dana, do ovde je sviralo 133 benda za 5 dana i noći i to je... Ja mislim da neki gradovi poput Vršca, Zrenjanina i Pančeva zajedno nemaju toliko koncerta u godinu dana. Zato što smo uspeli da izvedemo 25 benda dnevno, od jutra do mraka je bila svirka, to je za mene bio stvarno fenomenalni maraton. Ne mogu da nabram ni jedan. Za Prnjavorstok od prve godine, znači za protekle 4 prijavljeno preko 350 bendova iz Slovenije, Hrvatske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, iz regiona, iz cele Srbije. Makedonije, Rumunije, ne znam, mislim da je Prnjavoštok uspeo da sakupi više bendova nego što cela Juga ikada zabeležila uopšte neku manifestaciju ili bilo šta, da je toliko bendova došlo i meni to dobro, ono, da sam uspeo selo ono pokrajavale, da sakupim toliko ljudi. Meni je bilo zabavno kad je neki, da kažem, malo stariji gospodin, duge kose i brade, koji je delovao da voli da vozi motore i tako to, hoće da mi priča Direktor, Exospace, sve vreme, kao onako, baš je ono stalo ispod mene, ovako, pošto sam ja pevač i sigurno sam basta, i onako ispod mene, kao neko mi stoje, ovako, neki motora su krožni, pričam mi Exospace, ono sam ja, njemu rekao, vidite gospodine, ali Motorhead, a mi nismo Motorhead. A on je stao
od rege, popa, roka, metala, raznih vrsta, panka, apsolutno. Od muzičkih pravaca koji nije zastupljen, svakako folk. Uhvatio sam mikrofon i odnosim puštao muziku i pričao sam im o pesama koje puštam jednostavno. To je bilo svašta, nekog blues roka do... Znači, pričao sam s Stonesima, Johnny Cookeru, Candid Heat i pojma nema šta sam puštao, neki funk. Svašta je bilo. Kad krene, kako se zove, otvaranje, ne znam ti, vatromet i te stvari. Bendova dosta uspešan i evo sad smo već u trećem danu, zaista su svi bendovi uzbudljivi. Ne bih nikoga izdvojila posebno, zato što smatram da za mene svaki bend, svaki član benda koji se popeo na binu Prnjavorstoka podjednako dobar i talentovan. Meni nedostaje taj moment da ima 100 bendova koji sviraju jednog dana i gdje više se ne zna ni ko svira, ni kad svira, ni zašto svira. I samo se penjemo jedni posle drugih na binu i samo svira, a dole more ljudi koji plivaju po nekom blatu i neka ogromna vatra. Da, ove godine nema dovoljno blata. Nema blata ništa. Bitni su ti bendovi u stvari koji sviraju. To je... To je ceo bit celog festivala, ti bendovi koji imaju prilike da na dobrom ozvučenju odsviraju nešto i onda da ukapiraju taj rock and roll ili šta god rade. To je najbitnije, a ovo, mi ćemo uvijek na ove livade i lako se skupimo da bacimo roštilj, popijemo pivce ili šta god. Ono što je stvarno najbitnije je što smo ovdje predstavili album, ovdje je bila promocija albuma pre 3 godine. Mislim da to bio prvi ili drugi Prnjavorstvok kad je padala neka kiša, padala kiša sve dane i to,
I onda posle jedan smo tu se da sviramo nešto kao da se zajebavamo na bini, nije bio nijem band, nego ko je ostao posljednji dan pa kao da malo improvizujemo. I onda pošto je bilo mokro udarna se struja i onda to je bio dobar fazon, kao sviraš od udara struja, ali kao jebi ga, kao čini da sviraš. I onda smo se nalazili smo neke gumene rukavice da nas ne bi drmla struja dok sviramo. Mislim, ovaj festival ne bi trebalo da bude baš nešto pretjerano prevelik sa ljudima, mada može prostor da apsorbuje sve to, ali on ima taj svoj šarm koji je neodoljiv. Pa ja se nadam da će organizatori istrajati u svom naumu i da će uspjeti da, ako ništa drugo, potraju što duže. Odnosno, da će i država snaći neki svoj interes da ih podrži. Pre, ja ne znam da li to bio prvi ili drugi, onaj ogromni Rottweiler koji je išao, koga su svi hranili i koji je na kraju sve izblatnjavio neki pijani budale. Moja supruga i ja smo specijalno za Brnjavor kupili nov šator. Ja ću da sutra da donesem jedan balon vode. Da doprinesem. Kad bi svako donao po balon vode, Brnjavor što bi bio mnogo veći festival. Da. Mogli bi svi da se kupa. Što je to? Vidi ono! Publike koje dolazi, lično mi se izuzetno dopada što da li je publika došla da vidi neki reggae band ili dead metal band, tu apsolutno nikakvih konflikta nema, nikakvih prepucavanja niti problema, apsolutno je atmosfera prijateljska. Pa, znaš šta, ja bih volao da tu bude jedan ono, od jačih festivala u Srbiji, rock festivala u Srbiji. I voljeli bi da okuplja ono, jake bendove i da naravno ostanu i da prezentuju uvek nove i dobre bendove što do sada i radio. To je samo svojih ruku dela. Svaki bend, sve te pesme koje je otpevao, sami uradio i tekst i muziku i sve. I to je velika umetnost koju ovde pokušavamo da prikažemo. Prnjavor stok u budućnosti, isto ovako, baš samo sa većim posvećenostom. Pa, Prnjavorska gitarijada. Zavisi od Bakala najviše, zato što je on taj čovjek koji... To je njegov vizija, njegov ideja, njegov prostor i od njega će zavisiti koliko on tu energiju ima. Mislim, ja kapiram da mu je užasno teško da sve to pokrije s obzirom da su cene karata minimalne, do skora nisu ni postojale i da opet s druge strane cene pića nisu previsoke, da on tu ne profitira. Prevrtanje kola za neki bend, ne mogu ni da se setim kako se zove, pošto sam bio baš onako jampi, ali bila odlična stvar jer je to jedini festival gde sam mogao da prevrćem auto i da me niko ne uhapsi zbog toga. Thank you.
Volio bi da to bude malo veći, ali ovako sudeći po dosadašnjem toku stvari uvek je približno isti, tako da nemam pojma, vjerojatno će biti isti u budućnosti, osim ako se nešto ne promeni, ono. Mislim, ne znam da li bi volio da se uopšte to promeni, čak mi je kula ovakav kakav je, ono. Možda zbog Bakala ako bi on hteo, pa sada to bude veći festival, ali ne znam, u principu, samo da ga ima, znači, meni je skroz dobar. Godinama to se širi, Prnjavorskog se širi kao pozitivan neki vibe, ali sam u strahu, jer uopšte ne želim da se to nešto pročuje, da je to kao neki festival, pa da mi dolazi sad tu bilo koji da mi nešto promatra, posmatra. Prnjavorskog treba da ostane samo za nas koji smo na Prnjavorskogu. Za tu neku ekipu koja ovo zna da ceni i rad, i ovu livadu, i sve. Uopšte mi ne treba komercijala i gomila lele muda. I da pomažemo jednim drugima i da nalazimo zaposlenje jednim drugima i da jednostavno krećemo, to je to, mi smo sistem. Nema borbe protiv sistema, zapravo borba protiv sistema je borba protiv samoga tebe. Mislim da je to, da je Prnjavorskog tu tačan, jer i sam Bakalović je čovek koji ima strpljenje i ljubavi i viziju. Prnjavorskog u budućnosti vidim kao underground festival koji će da bude mali kao što i sad, sa ne mnogo ljudi, ali koji su svi okej, i super je ekipa, super je zezanje, i ja bih volio da ostane ovako. Ja mislim da će biti veći kamp. Ja rec. Ja još mislim, kad bih znao, kad mogu da pretpostavim kakav će da bude, ne bi bilo zanimljivo. Jer je baš poenta što se svake godine iznenadim kad dođem. I svaki put bude nešto što, znaš, kad sednem posle, razmišljam, okej, mogu bi da očekujem, ali nikad ne očekujem pre. Pa ako preživi do budućnosti, možda kao neki autohtoni festival, region. Publika da prepozna kvalitet ljudi i da se ti ljudi koji nastupaju istaknu i da dobiju svoju šansu, ne samo ovde, nego i u drugim medijima. Eto. Želim da ovakve stvari stvarno večno traju. Znači, sve dok smo živi da traje borba za lepim stvarima, a ne ratovi i sranja. Tu smo da se volimo onako kao nam je i sam Bog dao, ko veruje, ko ne veruje. Da ne izgubi tu dobru energiju, samo to vidim kao prostor dobre energije. Ide neki auto. Pa znam da ide, čujem da ide. Ao, pa mi krenuli na festival. Pa da, da. Pa krenuli kod tebe, gde smo krenuli? Bravo, bravo. Lepo. Gde si ti? U kafanici. To li se zvali? Si bio svo vreme u kafanici? Pa nije, samo dan sad dva. Što li se zvali? Aj bre, Bakale. Izvolite. Hvala. Šta ćete ovde bre, čoveče? Mi došli do Ripnja, uvatili... Ovo je to Ripanj bre, Prnjavor je... Ovamo, imaš 408-icu, imaš laste, evo te, šta ćeš na 534? Ovotku znam, videli piše Avala kao aj 534 do Ripnja. Mislim, može do Ripnja, ali ima 2-3 km daleko, mi imamo bre gradski direktno do sela. A ima direktno? 408-ica.
Pa isto, u stvari ne, 5-3-4 ti polazi sa Vidikovcim D, ali od Perešdere imaš 400 osmicu. I pravo se trnjavo škola. Pa dobro, jeste izgoreli? Evo ti ga prnjavar, vidiš valjda da je centar sela. Evo ti imaš tu prodavnicu, evo ga, evo ti stanica, maneken, goli maneken, podrum pića. Tu mora shvatiš ove restivce. Ova kafana će vratno da radi, ne radi ovako, ali kad je festival da radi. Škola, kontejneri. Evo, ovde stebla si. Tu je 400 osmica. Piše lepo, ne znam da li piše. Piše. 408 ima broj za proveru, još koliko stanica od vrata to i ne radi. Staje lasta tu, preko Avala ili preko Radija, Mladenac Sopot. Ovo je preko puta već kad se vraćate. Vidi se bre da je selo, da je trg. Ma tu pijac seoski, ovaj mali, ovaj BTSG. I podrum piće koji obavezno mora da se overi. Prema što se dođe na festival, tu se popije ladno pivo. Evo, sad ćemo da odemo do parkića tu, imamo parkić gde imaju klupice i igralište. Tu se sedmi popila, ladno, topo, kako god hoće, kako god hoće. I ništa, imamo još 150 metri, idemo do podrum pića. No. Peste! Dobro. Odlično. A da ti se vidaš ova patica? Bas. Musi ra bas. Bravo, dobrodošli. Bravo. Peste. Jus, da, tak, ljudi. Evo. Evo ti to da prnjavnsko mapa da koji. The blato. To je progresiv metal, neki deti. Ajde, druga slika, sajte slika. Ajde! Da se da slikamo. Još jednom, još jednom! Samo, evo ga, idemo, tri, četiri, kažete, konj! Uj, što ste lepi! Gracias, bon ami! Prljavor stok! Ovo sad ove čiče što svira, to su kosilice, imamo 30 ovaca koje brste ovo svakome. Pa sve zavisi od ovog mog lemora, kako će da se iskombinuje i to. Evo je, vi će da pravi nezvanični dokumentarac, oni pravi zvanični. Ko mi pravi zvanični dokumentar? Jao, brate. Zove me čovjek za intervju, kaže. Šta imaš da kažeš, šta je za tebe prnjavoštvo? Razumiš? Ti gledeš ono, Van Halen, brate, kapir jump, ono, pam, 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 to. To ljudima treba, brate, ljudima ne treba, razumeš, ono, kapiraš sisanje jaja, razumeš mi kao, a. Nije bitno šta siraš, brate. Ovo što mi je važno, razumeš, ono je važno kako ćeš da ih pozoveš. Prići, ti, ti. Si te pitao nešto? Oni prave ne znam. A? Kažiš svoj ovaj. Svoj pravi zvanični dokumentarac, on pravi nezvanični. Mi smo alternativa. Pazi, možemo da iskoristimo. Kupe, ti se pod modernima ovdje obavite.
Šta da? Pa šta će ti moj snimak kad ja snimam naopako s tebe? Kako se sprema za svirku? Viš kako se sprema za svirku? Vidiš? Sad više tu, kapetan Black Slayer koji je Vakal mu nije više dao da svira posle prve dve godine jer je Vakal rekao do, ne, nemoj molim te kao, koji nemoj molim te, samo nemoj s njima da dolaziš više, ono, uništili ste mi festival. Znači najbolji festival koji ja znam u moji 25 godine. Mario Šerifović na Prnjavorstoku, može. E, to bi bilo cool. Beer Fest se čuje do Rakovice, šta baba sa prozora zove da je buka, šta ovde neko da utiša bagu, ovde djoko. Oni će dobri, da, nadam se da će kolet da bude bradica do kolena. Gajić će biti živ. I on će svirat. Je li to veliko spremanje? Grešić će postanu pošteni, a evo imamo i dedu tu koji je zadužen za košenje trave, da ne ulaze u kadar. Dobar dan. Dobar dan. Kažu veliko spremanje. Da. Riba da se popije, da, i ribe hoću. Što više? Bože čovjek, barem kosi livadu, a Milale mu damo dok ljudi rade, ali na vezi. Kad treba još nešto, znaš gde smo. Ja ću dođi mi sutra, gledam Alfa, ti ću i grešni. Dođi čovjek. Pa šta ovako došli sam ko go, bez krišira, ja došli. Ne, ne, da kažem, da kažem rezultat. Možda priđeš slobodno. Čisto zbog zvuka. Hoću u krupni plan. Možeš i tako, pa ćeš. Češ tako? Ne. Aj sam im bjel, tako. Pazi, ako ću gledam kako ću lepo da ispadne, evo si screen save. Još malo tamo, brate, da vidimo, brate, ceo balan. Još. Ne treba, gajiću, bre. Nemoj me jebati. Stavit ćeš Vlaško da zigra vodi tamo. Priđi slovo, brate, pa vižeš. E, odlično. Pa to je, izvini, ja snimam, brate, kako mi sad ulećeš da tu snimam? Snimam, dalje ona najbolji. Pa što ti više, probam. Jednogodišnji praznik od 4-5 dana, ono, to je meni Prnjavorstvo. Srećan Prnjavorstvo svima koji slavi. Eto, sve što imam da izjedim. Doviđenja, prijatelj. Izvini. Ne možeš da shvati ozbiljno, prošao se šanse. Najbolji moment je, pošto niste narkomani, znači morate da se sjećate šta ste... Gajče, ko je tebe šta pitao? Da. Znači, molim i tvoje. Znači, mi nismo narkomani. A, sad sam samo ja u kadru. Čekaj, brite. Severoistok je u pitanju. 150 metara, dosta piva i kotlić. Sportski je... Što mi brat jedeš? Ne, ovaj put... Brat, sto mi nuva iz mate, jebate. Ovo kao oni selfie. Coverim sledeće godine kao... Ne znate sam. Možemo poručiti prva dva pitanja ponovno. Ne možemo zato što ovaj, vrate, ja mislim da se ništa ovde neče.